Da li ti se ikada desilo da se bliži neki važan datum i da bi za taj dan trebalo nešto skuvati, a da to pritom nije supice iz kesice, špagete sa kečapom i majonezom i par nekih mirišljavih svetica od Kineza? Tražiš po internetu i tešiš se kako prosto nema ništa, a da se razumemo, nisi mrdno dalje od nekog osnovnog food bloga. Sve ti je na oko komplikovano, ali nije. Samo nije. Potrebno ti je svega 15 minuta. Ostani uz nas. Orada, bela morska riba. Prilikom filetiranja bitno je da je nož oštar, tanak i naravno savitljiv. Dok filiraš ribu, trudiš se da ideš što više uz kičmu, to jeste da što manje mesa ostaviš na kostima. Kada odvojiš file, pincetom vadiš kosti koje idu po sredini i trudiš se da ne oštetiš sam komad ribe. Kosti čuvaj za fond, dobro će ti doći kada budeš čorbu kuvao. Filet sečem u oblik romboida, zasečeš površinske proreze na koži da bi filet bolje upio začine. Začinjavaš maslinovo ulje, biber, so i naravno limunov sok. Ribu sotiraš na puteru uz dodatak belog luka, ceo čen samo zgnječi nože, i sveže majčine dušice. 3 minuta sa jedne, 3 minuta sa druge strane. Sledeća stvar koja ti treba uz kvalitetan komad ribe je prilog da sve to ispoštuje. I naravno to je dalmatinska garnitura. Dobro. Nije ovaj klasik, ali evo ti jedan malo drugačiji prilog. Cvet svežeg brokolija razdvajaš na sitnije cvetove. Na preostaloj masnoći gde si sotirao ribu, sada sotiraš brokoli. Dodaješ puter, biber i so. Nalivaš vodom i neutralnom pavlakom i pustiš 7 minuta da se lagano dinsti. Nakon toga sledi blendiranje, samo vodi računa da ona grana majčine dušice ne završi baš u pireu. Za drugi prilog praviš medene šargarepe. Jeste, zvuči malo smešno, ali veruj mi, iscimaj se, nećeš zažaliti. Šargarepu najpre opereš, očistiš i kuvaš u slanoj vodi 12 minuta, jer ćeš je kasnije glazirati par minuta. Trudiš se da ti šargarepe budu manjeg oblika radi kasnijeg servisa. U tiganj karamelizuješ brown šećer, zatim mu nalivaš sok od pomoranđe i med. Ostaviš da sos se redukuje, potom dodaš šargarepe u tiganj i glaziraš ih. A kockica putera naravno nikada ne škodi. I za kraj, podloga za ribu mora da zaokruži celu ovu stvar. Papriku i paradajz seckaš na konkase, to jest kockice 0.5x0.5, s tim što se kod paradajza odstranjuje semni deo. Začinjavaš biber, so, origano i limunov sok. Uvek umesto kuskusa možeš da kombinuješ pirinač, ali u mom slučaju kuskus je ovde pravi izbor. Začinjavaš ga biber, so, grana svežeg ruzmarina i nalivaš ga vrelom vodom, toliko da ogrezne. Prekriješ činiju folijom i ostaviš 7 do 10 minuta sa strane. Pripremljen kuskus sjediniš sa salsom. Što se servisa tiče, to ostavljam tebi, a ja ću to na neki svoj način. Nadam se da si dobio inspiraciju gledajući ovaj klip i shvatio da ti je za jedno nesvakidašnje jelo potrebno svega 15 minuta. Ne treba ti profi kuhinja, već samo malo volje. I mnogo tečnosti za sudove, 6 hektolitra vode, 2 žice, 4 sunđera i 2 otpušivača, to je sigurno. Sve znaš, naravno, like, share, subscribe, ostavi komentar ako ti se ovaj klip svideo, obavezno humanitarni SMS, ako nešto pretekne imaš nas na PayPalu i Patreonu, Facebook, Instagram, na sve imamo i naravno nemoj da te sanjam, udari to zvonce i vidimo se uskoro. To je to! E sad, ako si nekim čudom došao i do ovog dela, baci pogled na sufle i 3 ideje za savršeni doručak.
I ako mene pitaš što baš ova dva, iskreno ti kažem, pojma nema, samo ih pogledaj, baš su dobri.